Uživanjac na obali Zlatnog roga i oko, iza nas je stari deo ovog Istanbula takođe, a mi uživamo na klupici, ali Tanja ima nešto da kaže. Mi smo na šetalištu, sedimo na klupici gde su često sedeli junaci moje omiljene serije Kad lišće pada. Ja to ne gledam, ali ja. I uvek sam imala želju da prođem ovdje da sedem i stvarno je prelepo. Eto, ispunjavam želje. Ajk, ispunjava želje. A gde je Ali Rizina kuća? Još se nisam raspitala. Raspitat ću se. E, a ovaj klip ćemo početi ovako, a idemo, tražimo brodić da se vozimo. Bosforom. Idemo u traženje. A gde ćemo ga naći? Ne znam. Šta li bi radili policajci da vide ovaj haos ovde što se dešava? Ne zna se gde se prelazi ulica. Ne zna se ko ima prednost, ništa obeleženo, ništa, gde se ko parkira. Radnice tu su, turisti, ko se kako snađe. Evo, prošli smo Galata most, idemo tamo u pravcu ovog, da kažemo, starog dela. Možemo da odemo i tamo da tražimo brodića. Evo. Tu negde smo u blizini obale, paralelno sa obalom. Evo za grickanje. Evo uporedite cene. Zašto ti nemaš pare? Niže nego u Srbiji. E, kupili smo lešnik. 100 lira kilo. 700 dinara kilo. Jedno je samo foro pa da pređemo levo na Zlatni rok da nađemo brodiće. Nekad bizantijsko, sada turskog. Krckamo lešnik i evo upravo smo ušli na brod. 5 eura, 60 lira. Vožnje brodiće mi osvora. Čekujem nas policajka. Mi uzmemo brod. Ali ćemo da stanemo, ne znam. Skoro polazimo, vidjet ćemo šta ćemo sve vidjeti. Ovo vidića, s njima je konobara. Tanja kaže, ovo je Aja Sofija tu. Op, prolete vidića. U povratku, ako nas ovdje ostavi, onda ćemo tu. Evo sad saznajmo, to nije Jaja Sofija, još na dole, još. Idemo. Evo naših drugara iz Beograda, zajedno na proputovanju, Bosforom. Još nismo krenuli. Vidimo koga tu još ima, možda nađemo još nekog Srbina. Krenuo moj sin, ovaj najstrugniji, deca, ovaj momak, neću ući. O, ptičica. Evo, krenuli smo. Se vidi krenuo konobar. Evo ga, konobar. Evo, kafa specijalna na budući. Evo, Tanja uživa. U pogledu. Eno, je gore Galata Kula sa brodića. Zlatni rog je ovo, još uvijek nismo izašli na Bosfor. Evo, da prođemo ispod mosta. Drugog broda iz kontra smera, crveno svetlo, i ovde ima. Ej, prošli smo na crveno svetlo. Ma ko te pita?
nije rok, još uvek. Kažu ima i harema to, ali ne uži, samo prostorije, žena ne. Tu ćemo sutra. Aha, Bešiktaš, arena za sirotinju. Dolmabahče. Baš lepo izgleda. Savremeno, zapadnjački. E, tamo iza mene je moj harem. Evo i Tanja se utrpala u taj harem. Dolmabahče još jedan. Snimatelj snima snimatelja. Da. Sve neke palate uz put. Još nismo izašli iz Zlatnog roga. U kapi. Palate i palate. Dolmabahče, to je Bosfor, ali o evropskom delu. Evo, u Bosforu smo, idemo dalje, severno. Jori se, turska zastava. Evo, baš raspravljamo da li je ovaj jarbol veći od beogradskog jarbola, koji teo Siniša Mali. Ja mislim da je Vesić prehteo to. Daj či ja na Bosforu. Da je živo? Da, ono nije loše. Nekad bilo srpsko. Bio car Dušan Dobio, čak mislim. Ja mislim da sad tu se je bilo. Voli matematiku, to je sreće. Još idemo severno. Bosforom. Europa. Na snimcima je evropski deo. Kad se budemo okrenuli, snimam azijski deo. I Tanja, onda je Turkinja. E, neka kula. Ovo je već izlaz iz Bosfora možda. Pa je osmatračnica neka. Plaćujemo trošarinu za prolazak. Kroz...
desetak kilometara i Crna Gora. Ispod mosta. Koliko vidim, ovde se okrećemo. Nećemo stići do onog zadnjeg mosta preko Bosfora. I sada ćemo snimati s ove druge strane, azijski deo. Evo nekakvog tornja tamo. I ovo je pretposlednji most, video sam malo pre na Google, ispod koga prolazim, a ima još jedan na gore, prema Crnom moru. Prvi put vidi Ajk Aziju. Ovo ne liči na muslimansko, a na azijskom delu. Evo je, Biori se zastava. Evo nas na Ajk, Ajk. Na turskom delu. Pozdrav. Još jedna kula ovde. I s ove turske strane. Evo i izbliza. Turska strana. Mislim na azijski deo. Pominjen i ovaj toren nešto sa azijskog dela, ali ne znam zašto. Evo i mosta. Vamo pravo, a? Ko je? Na ovo ovde? U sredini? Neko osnovno priča? Da je to. To bi se znali. Kad se ne zna ko je vladar, ko pravi da bi bilo priča o osnovno. Nekih voda. Kaže, gore nema ja.
Kardova, Aja Sofija. Evo naši gosti iz Uzbekistana, tako, na krstarenju.